Assalamu alaikum i veliki pozdrav dragi moji. Dobro mi došli u moj novi video. U mom novom videu nam pravim večeru i ovdje sam svašta nešto spremila što mi je potrebno za današnju večeru. A to je pakovanje ovih tortilja, zatim neka pavlaka ili sirni kremasti namaz, rendana mozzarella sir, kečap, brašno prezla, rendana salamo, ovdje imam 3 jaja i malo mlijeka koje sam umutila i posolila. A večeras pravim pohovane tortilje. Tortilje sam pravila na razne načine, i pržene, i pečene, u redni, i filovane sa faširanim, sa piletinom i ovako i onako, ali pohovane tortilje nisam još nikako isprobala i pravila. Ja sam pravila pohovane palačinke, ali pohovane tortilje nisam. I zato hajmo danas da probamo da napravimo pohovane tortilje. Ja možda neću iskoristiti sve ovo, ali ću iskoristiti možda 4-5 komada iz ovog pakovanja. Kako koji put kupujem, vjerujte da su ove tortilje sve manje i manje. Ovo je kao neko veće pakovanje, ali gledajte količne su tortilje. To je haman ko one male. Ja ne znam šta se dešava. Ovako, 2 ću da napravim za svoga sina i on voli sa kečapom. Tako da ću za njega da stavim kečap. Ovako. Zatim stavljam salamu, ovako ću ja fino sa rukicama svojim. Tako. Zatim ću da stavim i malo ovog rendanog sira, ništa previše. Čisto eto, malo. Mi volimo svega pomalo, da ne bude ono sad previše. I to ću ovako fino da urolam. Ovako. I sada ću da nemam nekako ovaj tanjir da mi je malo ko širi. Ono ima veze, ovako ćemo maknut ćemo sada u brašno, ne pretjerano. I zadnji ide u prezlu. Ovako. Ovo je kao neka domaća prezla, pa ćemo da je isprobamo da vidimo. Eto ga. Ostale 2 ću da premažem sa ovim sirnim namazom. Jer ja ne volim sa kečapom, nešto previše. Tako. Ponavljam postupak, isto ubacujem salamu. I malo mozzarelle sira, čisto je to samo onako vrlo malo, tako urolamo, ispuhujemo i pečemo. Tako.
baš jedva čekam da isprobam, da vidim kakav će okus da bude, kakve će da budu pohovane tortilje. Evo ovako, dragi moji, ja sam napravila ukupno 5 komada. 5 komada punjenih ovih tortilja. I sada ću da ih ispržim.